Dobroveče, poštovani gledalci. U toku je 99. ciklus TV Slagalice i ovo je 15. emisija u kojoj ćemo večeras na poziciji plavog takmičara gledati Aleksandra Krstića. Aleksandar je učenik gimnazije, dolazi nam iz Vlasotinca. Evo, sinoć imao jednu finu pobedu, skoro 100 poena, zato ste večeras ovde. Dobrodošli. Dobro dan. Jeste li se malo opustili ili kako? Kako da ne, mnogo bolje nego juče. Jel tako, mnogo bolje. Kako su očekivanje za večeras? Pa nadam se pobiti. Sve najbolje, tako. Kako srednjoškolci prate TV Slagalicu? Jel se možda okupite zajedno ili svako u krugu svoje porodice? U krugu svoje porodice. Jel tako? Ko je najbolji u kući? Pa ja i tata. Odlično. Nadam se da će tata navijeti večeras, zapravo sigurna sam da će navijeti za vas. Želim vam mnogo uspeha. Hvala. Kao i vašem protivniku, a večeras je to Draško Ilić koji nam dolazi iz Mačve. Dobroveče, Draško. Dobroveče. I vi ste prvi put u TV Slagalici, kao da. I Aleksandar Krstić. Za vas će večeras navijeti supruga. Tako je. Kada gledate kod kuće, da li se možda vas dvoje međusobno takmičite? Naravno. I ko je bolje? Ja. Očekivala sam da ćete reći supruga, pošto vas... Pa kako kad? Kako kad, tako. Tako. Omiljene igre ili one u kojima ste najbolji? Pa moj broj, asocijacije, to su... Neka večera svaka bude vaša. Izvolite, hvala. Zauzmite svoju poziciju. Večera ste na crvenoj stolici, kako mi to kažemo. I krećemo odmah, kao što svi znate, naša prva igra je Slagalica. A u igri Slagalica tražimo najdužu reč. Najpre će slova potražiti Aleksandar. Izvolite. Stop. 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 Na i. Stop. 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 R oc. Stop. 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 U č a. Stop. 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 I l b. Vreme. I vreme je isteklo. Aleksandre, recite nam koliko je slova u vašoj prvoj reči. Imam 6 slova. Kako je kod vas, Draško? Probaću 7. Izvolite. Lincura. Lincura. Da. A vaše? Obruč. Obruč. Dobro. Prihvatit ćemo reč lincura. Naša reč ima 10 slova i to je reč brojčanici. I prelazimo odmah na drugi deo ove igre. Sada će slova odabrati Draško. Izvolite. Stop, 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 stop. Rip. Stop, stop, stop. Poljoša. Stop, stop. Stop, Eva stop, D. Stop. Anama, vreme. Isteklo je vreme. Draško, broj slova u vašoj drugoj reči je? 8. A kako je kod vas, Aleksandre? Takođe. Izvolite. Povišeno. Povišeno. A vaše? Takođe. Nažalost, ne možemo da prihvatimo ovu reč, budući da u ponudi slova nemamo dva O. Bez poena u ovom drugom delu igre, a kao što vidite, naša reč je promenljiva i ima 10 slova. Evo
Evo igre moj broj. Najpre će svoj broj potražiti Aleksandar. Izvolite. Hvala. A stop, stop, stop. To je broj 462. Stop. Do koga možete doći pomoću brojeva? 9, 7. Stop. 1, 6. Stop. 20. Stop. 100. Vreme. Aleksandra, imate li tačan broj? Imam 464. A vi, Draško? 465. Izvolite, Aleksandra. 100 puta, otvorena zagrada, 6 manje 1, zatvorena zagrada, minus 20, minus 9, minus 7. I tako se dolazi do broja 464, a evo kako se može stići do broja 462. U zagradi 20 minus 9, zatvorena zagrada, puta 6, puta 7. I pred nama je drugi deo ove igre. Draško, rekli ste da vam je moj broj omiljena igra. Izvolite, počnite tako što ćete odabrati broj. Stop, stop. To je broj 594. Stop, stop, stop. A u ponudi imate brojeve 8, 7, 9, 4, 15, 25. Vreme. Draško, da li imate tačan broj? 595. A vi, Aleksandre? 593. Izvolite. 25 puta, otvorena zagrada, 15 plus 8, zatvorena zagrada, plus 9 plus 7, plus 4. Odlično, to je postupak za broj koji ste vi prijavili, a evo postupka za broj 594. U zagradi 25 plus 7 puta 8 minus 15, zatvorena zagrada, puta 9. Naša treća igra je korak po korak, sadrži 7 koraka, pa da počnemo. Proizvodi imaju svoj. Izvolite. Dalje. Draško. Bar kod možda. Ne. Ima svoje gorivo. Prezite. Marka. Ne. Što vi kažete? Ulje. Ne. Ima svoje mašine. Izvolite. Možda dizel. Nije. Dalje. Evo četvrtog. Može biti mlazni. Aleksandre? Pogon. Tako je, pogon. Jeste. I evo da otkrijemo preostale tri koraka. Može biti raketni, može biti fabrički i može biti na dva i na četiri točka. To je pogon. 17 poena za Aleksandre u prvom delu ove igre, ali pred nama je i drugi deo. Evo kako glasi prvi korak. Ima svoje klubove. Izvolite. Dalje. Aleksandre. Dalje.
Evo drugog. Ima svoju majicu. Recite. Broj. Ne. Aleksandra, vi sada? Sport. Ne. Idemo na treći korak. Ima svoje rekorde. Draško? Pehar možda. Ne. Aleksandra, vi? Dalje. Evo novog. Njena liga je dijamantska. Slušamo vas? Atletika. Tako je, atletika. Evo šta bi rekla, preostala tri koraka da ste ih vi otvorili, ali mi ćemo. Ima svoje stopalo. Njene staze mogu biti kratke i duge. Popularni naziv je kraljica sportova. Atletika koja je vama donela 16 poena. Četvrta igra u TV slagalici je skočko. I da vidimo, prvo će Aleksandra potražiti svoju kombinaciju. Izvolite. Hvala. Tef, tef, pik, pik. Jedan pogođen. Tref i tri skočka. Isto. Tref i tri herca. Dva pogođena i jedan na dobro mesto. Herc, herc, skočko, pik. Svi su tu, ali herc, traže bolje. Herc, herc, pik, skočko. Pokušajte još jednom. Herc, skočko, pik, herc. Nažalost, to nije tačna kombinacija, stoga će Draško sada pokušati da dođe do onoga što očekujemo. Skočko, herc, herc, pik. Ni to nije tačna kombinacija, već herc, skočko, herc, pik. Ali evo odmah i drugog dela ove igre. Izvolite, Draško. Skočko, skočko, herc, herc. Ništa za sada. Pik, pik. Zvezda, zvezda. Svi su tu, ali traže bolju kombinaciju. Pik, zvezda, pik, zvezda. Odlično, sjajno. Iz trećeg pokušaja pronašli ste tačnu kombinaciju. Sledi kratka provera znanja kroz igru Ko zna zna. Evo prvog pitanja. Iz kog jezika potiče reč futrola? Draško? Nemačkog. Tako je, iz nemačkog jezika. Evo drugog. Najpoznatija njujorška koncertna dvorana je... To je Carnegie Hall. Treće. Iz koje zemlje je fizičar i astronom Christian Huygens? Iz Holandije. Četvrto za danas. Beer Fest se održava u Beogradu, a dani piva u... Draško? Zaječar. Kako ste rekli? Zaječar. Ne, već u Zrenjaninu. Evo petog. Kako glasi latinski naziv za ptice? Aleksandre? Aves. Tako je, Aves, to je tačno. Evo šestog. Čiji je kralj bio Hugo Capet? Tačan odgovor je francuski. Evo novog, sedmog pitanja po redu. Kako se zvao američki dramski pisac Miller? Artur. Novo. Iz koje zemlje je režiser Guillermo del Toro? Aleksandre? Meksiko. Iz Meksika, tako je. Idemo na pretposlednje. Pored kog grada se nalazi Banja Gornja Trepča?
Aleksandre? Gornji Milanovac. Draško? Čačka. Pored Čačka, tako je. I poslednje pitanje. U kom sportu se proslavio Čeh Jan Veseli? Draško? Košarci. Tako je, u košarci. To je tačno. Evo i asocijacije. Aleksandra će otvoriti prvo polje, a to će biti? A1. A1. Crvenkap? Vuk. Ne. Draško? A3. Kolač? Baka. Tako je, baka. Možda odmah konačno? Dalje. Birite polje, Aleksandra. B1. Polje B1. Bolji život? Serija. Ne. B3. Zlatna. Šta kažete? Dalje. B2. Jelica Sretenović. Ljubičica. Ne. B4. B4. Jaje. Koka. Tako je, koka. Baka, koka. Dalje. V4. Polje V4, pesak. Zrno. Odlično. Pokušajte sada konačno. Dalje. Idemo dalje. G4. Polje G4. Gledaj svoja. Kolona B posla. Tako je, posla. I još samo konačno. Kokoška. Nije. Šta vi kažete, Aleksandre? Dalje. Probajte još jednom, Draško. Baka, koka, zrno posla. Dalje. Aleksandre, pokušajte, imamo vremena. Dalje. Draško, vi ste na potezu. Kukuruz, konačno. Nije. Nije kukuruz. Aleksandre? Dalje, ne. A vi, Draško? Pile, konačno. Nije. Aleksandre, šta kažete? Dalje. Još malo vremena imamo, Draško. Dalje. Nemamo više. Rešenje je ćorava. I evo kako smo stigli do ovog pojma. Dečja igra ćorave bake, izreka i ćorava koka nađe neko zrno i naravno svi znamo za izraz ćorava posla. I prelazimo na drugi deo asocijacija, drugu asocijaciju, odnosno prvo polje otvorit će Draško, a to će biti? A4. A4. Kosa. Crta kolona. Ne. Aleksandre? A3. Tenis. Poda mreža. Odlično. Možda konačno? Dalje. Draško? B4. Polje B4, privatna. Klinika. Nije. B3. Lična. Dalje. B2. Pripadnost. Kolona B, karta. Nije. B1. Imovina. Šta kažete, Aleksandre? Dalje. Kažete dalje. Izvolite, Draško, vidite polje. Polje V1. Biće. Da nije pao, konačno. Nije. V2. Misao. Dalje. B3. Polje V3. Tok. Kona kružna. Nije. V4. Gubiti. Aleksandre? Razum. Ne. G4. Dijeta. Da li nije kolona B stvar? Nije. G3. Zdrava. Hrana pod G. Ne. G2. Polje G2. Lanac. Ishrana. Ishrana, tako je. To je rešenje kolone G. Ishrana. Mreža, ishrana. Dalje. Aleksandre, možda jednostavnije da rešite prve kolone B i V? Pod V, svest. Svest, tako je, odlično. Možete li sada konačno? Dalje. Dalje. Draško?
nije bilo vremena. Rešenje kolone B svojina, a konačno je društvena. Društvena mreža, društvena svojina, društvena svest i društvena ishrana. I da pogledamo kojim rezultatima naši takmičari završavaju večerašnju slagalicu. Aleksandar je osvojio 56 poena, a Draško 98. Aleksandre, bilo je bolje sinoć, evidentno. Bilo je bolje sinoć. Pa šta se dogodilo? Ne znam, protivnik je bio bolji. Čestitam ovom prilikom. Srećno u daljem takmičenju. Kao da se u jednom trenutku izgubili motivaciju kad ste videli da je krenulo nekako u neželjenom pravcu ili je moj utisak takav? Pa tako nešto. Tako nešto, ali da? Pa dobro. Tek 17 godina ima vremena za TV slagalicu. Čestitke Aleksandre. Prvo, pardon, čestitke Draško. Prvo učešće, pa evo, prva pobjeda, 98 poena. Lepo, jeste li vi zadovoljni? Pa jesam. Lepo da imamo jednog zadovoljnog takmičara večeras. Vi nastavljate učešće u TV slagalice, sutra učešće ćete biti preko puta na plavoj stolici, a Aleksandar odlazi kući sa poklonom koju mu daruje Izdavačka kuća Službeni glasnik. To je knjiga Enciklopedija srpske dijaspore. Ima što što lepo da se pročita. Mi ćemo završiti večerašnje izdanje TV slagalice upravo na ovom mestu sa pozivom da i sutra uveče budete sa nama već u 7 sati. Do sledećeg susreta želim vam svako dobro.